Vi ćete, dragi sugrađani, svi dobiti po jedan primjerak ove knjige. A knjiga se zove Mesna zajednica Tanas Korajić. Prigodna je i specifična po tome što se u njoj nalaze opisi svih naših ulica Mesne zajednice Tanas Korajić. U njoj ćete naći dosta istorijskih podataka, dosta interesantnih detalja koji su vezani za sve građane Mesne zajednice Tanas Korajić. Znamo dobro da živimo u ulicama kada ne znamo, živimo u nekoj ulici, a ne znamo ni ko je, ni zašto je dao naziv te ulici. Ovde je to jako lepo, na prigodan način objašnjeno. Mirko je došao na jednu izvanrednu ideju, ideju je sproveo u delo i ovde na ovaj dan, na najlepši mogući dan, će biti podeljen po jedan primerak svakom prisutnom građaninu Mesne zajednice Tanas Korajić, a ne samo Mesne zajednice Tanas Korajić, nego svakom prisutnom građaninu koji je danas prisutan. Želim da iskoristim ovu priliku takođe da našem Čika Mirku, koji je počasni predsednik Mesne zajednice do kraja svog života, se još jednom zahvalim na svemu onom što je uradio za u proteklom periodu od 11 godina svog predsednikovanja. Ovaj čovjek je uspeo ono što se mi samo nadamo kao njegovi naslednici da ćemo uspeti. Još jednom, čestitam. Bravo.